Poštovani gledalci, dobar dan i sportski pozdrav. Kažu da je kretanje negacija smrti. Dok god se krećeš, postojiš. I čini mi se da je to moto našeg današnjeg gosta. Čoveka koji će nam govoriti o svojim sportskim uspesima, ali i o svojoj bogatoj sportskoj karijeri. Dame i gospodo, danas za vas, legenda džudoa Vuk Rašović. Gospodine Raševiću, hvala vam što ste svojili malo vremena za nas. Pa, zaista mi je zadovoljstvo. E da krenemo od samog početka. Rođeni ste 1939. godine i odrastali ste u jednom ratnom periodu u Crnoj Gori. Koliko je to doprinelo da vi izrasteste i kao čovjek i kao sportista? Pa, neko je rekao da je dete otac čoveka, verovatno se tu čovek oformi. Moje detinjstvo je bilo uskraćeno u onom što je detetu najvažnije, u igri, u slobodi. To je bilo detinjstvo patnje, gladovanja, stresova. Ja sam delio sudbinu opredelenja mojih roditelja, koja, eto, imali smo sreće da, i ja sam imao sreće da oni prežive i da ja preživim, ali smo vrlo često bili u velikim opasnostima. Ali dobro, završilo se i to. Ja sam iz rata izašao sa nepunih 6 godina, odmah počeo sa školom. Sve to što se posle dešavalo, uglavnom je bilo jedan normalan život, koji sam ja živeo, kako se danas kaže, punim plućima. Nije to sada možda ni toliko važno, ali bili ste dobar đak, studirali ste mašinstvo, apsolvirali, ali zašto baš džudo? Džudo vas je povuklo skroz na drugu stranu. Pa, ponekad je teško objasniti, mislim, teško je čovjek da objasni šta ga je nečemu privuklo, ali ja sam po prirodi, verovatno i genetski, borben čovjek, a u džudu je bila ta mogućnost da do kraja izraziš borbenost, ali da nema destrukcije. Znači, nema povređivanja, nema čega ima u nekim drugim borilačkim sportovima. Ovo je ovde ipak pročišćeno i čovek koji ga je faktički osnovao, Jigoro Kano, otac modernog džudova, on je vodio računa o tome da ga očisti od svih onih zahvata koji bi mogli čoveka da povrede, jer taj prvobitni džudo imao je u sebi i elemente koji čoveka mogu da usmrte. Ovde je to prečišćeno, ali je ali daje mogućnost, potpunu mogućnost da se u svojoj borbenosti do kraja izrazite i da na neki način svoju želju za nadmetanjem zadovoljite, tako da to je bilo prisutno kod mene i ja sam tu video mogućnost jednog, pa može se reći i viteškog nadmetanja. Pravila u džudovu jesu viteška, ona poštuju protivnika, poštuju i njegov integritet i njegovo dostojanstvo i sve mi je to bilo vrlo privlačno i kako je vreme proticalo i kako sam više ulazio u to, sve mi se to više dopadalo. Ima jedna druga stvar, to je veoma sportska disciplina sa veoma velikim brojem tehnika, prebogata je tehnikama, za razliku od nekih drugih sportova sličnih nama, kod kojih je mnogo toga zabranjeno, ne smeš da upotrebljavaš ovo, ne smeš ono, a ovde je dozvoljeno da se čovek izrazi kroz pokret i meni je i dan danas ostala kao veoma snažna motivacija ta želja da se izrazim kroz pokret. U džudu je to posebno provokativno zato što vas u toj vašoj želji i nameri osujećuje vaš protivnik možda više nego u bilo kom drugom sportu. Zato što mi smo u kimonima, protivnik drži ruke na vama, te njegove ruke su neka vrsta senzora koji njega obaveštavaju o vašim namerama. Vaše ruke su antene koje vas obaveštavaju i tu se sad igra jedna igra gde ljudi love jedan drugoga, love greške, love situacije u kojima bi mogli da plasiraju tehniku, a tehnike su bacanja i tehnike u parteru, bogate su. Tu je veliki repertoar i ja sam, mene je to privlačilo. I naravno, zahtevalo je veliko vreme. Sad kad se osvrnem unazad i kad vidim koliko je to bilo sati i koliko je to bilo podignutog tereta, što u teretanama, što podižući ljude, uvežbavajući tehnike, koliko je bilo mečeva oficijalnih, to je sad možda za Ginisa. Moj prvi meč je bio u martu mesecu
1961. a poslednji je bio sad u martu 2018. Praktično ste zgazili osmu deceniju života i kad sada izađete na strunjaču, kojim mečem se ono pojavi prvo, na blic? Sećate se nečega? Od svega toga, da, prvo takmičenje mi je bilo, ostalo mi je najpečatljivije, ono naravno nije bilo najbolje, ali je ono bilo to koje mi je dalo informaciju da ja tu pripadam. Bilo je to u petoj beogradskoj gimnaziji na Tašmajdanu, prvenstvo Srbije. Tada smo, došli su momci iz Vojvodine, iz centralne Srbije, iz Beograda i ja sam imao 6 mečeva, od toga sam 4 dobio, a prvo takmičenje. Zato mi je to ostalo u jakom sećanju i bila mi neka afirmacija. A 2 meča koja sam izgubio sam od tada najboljih boraca u celoj Jugoslaviji. Znači Stojana Stojakovića i Mladena Vukumanovića koji su bili grandiozni šampioni. Eto, došlo je posle vreme da sam se ja njima pridružio. Svakodnevno trenirate i instruktorite mladim ljudima, koliko vas to održava u formi? Pa ja sad pravo da vam kažem, to je kod mene sad prešlo u neku vrstu i navike i potrebe. Ja i ne znam više kako bih bez toga. Ja ujutro ustanem, dođem u salu, popodne dođem u salu, vrlo često i uveče. Da, puno vežbam i ono što je u tome posebno privlačno jeste i druženje sa mladim ljudima, neke ste danas i ovde videli. Ja sam sad izgubio pretenziju da nekom nešto pokazujem, ali vidim da oni ovako malo upijaju gledajući, to je jedna, ima u džudu jedan princip, kaže, zajedničkim naporima do uzajemnog napredovanja. Sad ja i moji sparing partneri, mi zajednički napredujemo, iako je to kod mene sada već verovatno mnogo sporije nego kod njih, ali je lepa priča. Rano ste postali instruktor i koga ste sve recimo trenirali, koga se sećate, ko je na vas ostavio utisak, bilo se radi o poznate ličnostima, glumcima? Pa, negde sam rekao, kad bi za mene glasali svi oni koje sam vežbao, ja bih ušao u parlament. Kako da ne, bilo je sjajnih ljudi, bilo je ljudi koji su napravili velike karijere u svom životu, znači životne karijere, a koji su kod mene vežbali bili vrlo talentovani. Recimo, sadašnji dekan Mašinskog fakulteta Radivoje Mitrović, pa jedan vrlo uspešan poslovni čovek, sada predsednik Atletskog saveza Srbije, Veselin Jerosimović, pa akademik, lekar, čuveni kardiolog Petar Seferović, koji je bio neka vrsta najtalentovanijeg mog učenika, koji je mogo da napravi vrhunsku judo karijeru, ali opredelio se za nauku. Rekao ste jednom prilikom, znači što vas prekidam, mogo je da bude dobar džudista, a postoji akademik, samo akademik. Ja da, tako, u šalimu kažem, moj Pero, kako si ti mogo da uspeš, pa da sad lepo sa mnom putuješ po svetu. A on je predsednik kardiologa Evrope. Tako da, bilo je mnogo ljudi koji su posle postajali visoki vojni i policijski funkcioneri, znači generala je bilo koji su vežbali kod mene, bilo je nekih o čijoj sam se karijeri posebno brinuo, tako da, ali zato su nam sada ti susreti uvek kao oca i sina. Ja sam imao i jedan deo moje karijere vrlo posvećen stvaranju vrhunskih takmičara koji su pravili vrhunske rezultate. Ja sam kao trener, zahvaljujući njihovim rezultatima, dobio nacionalno priznanje. Tu je bilo, znači, ljudi koji su uzimali evropske medalje, koji su bili balkanski šampioni, koji su bili mnogostruki prvaci države, sjajne ličnosti, koji su posle, kad su otišli iz džudoa, napravili sjajne životne karijere. Recimo, Dragan Vuković je jedan od vodećih stručnjaka u svetu kad su je u pitanju proizvodnja veštačkih dijamanata. I to afirmisani stručnjak. A od mene je bio super šampion. Sjajna ličnost. Tako da realno govoreći da sam se samo time bavio, to bi bilo dovoljno za jednu sportsku biografiju. A to je bio samo jedan deo onog što sam ja radio u džudovu. Jer kad sam se već tome
posvetio, od mene se očekivalo da budem nešto drugo, onda sam sebi rekao sad ovo radi punim kapacitetom i pokušaj da ovaj sport približiš ljudima i da ga promovišeš. I ako bi sad ja pokušao da bacim pogled na moje delovanje u toj organizaciji, ja sam dugo godina bio rukovodilac celog jugoslovenskog džuda. Znači, koliko sam bio važan šef pokazuje koliko su se bunili protiv mene. U biti, sve to što sam radio bila je promocija tog sporta. Znači, bilo da sam prikupljao, privlačio mlade pokazujući im veštinu, bilo da sam od njih pravio vrhunske takmičare. Neki od mojih pulena su postali sjajni sudije na međunarodnoj sceni. Ja sam se i time bavio, sudio sam neke velike međunarodne mečeve. Tako da, i na kraju, uz ovo što se, znači, takmičim i putujem po belom svetu, ja imam, data mi je šansa na kojoj sam veoma zahvalan mojoj matičnoj televizijskoj kući SOS kanalu, da tamo skoro 20 godina imam svake nedelje emisiju u kojoj promovišem lepote džudova i najbolje borce, i od dece pa do veterana. I to tako da sam zaokružio jednu celinu i to je to. Pre nego što se dotaknemo malo književnosti i umetnosti koja vam svakako nije strana, želeo sam da vas pitam još kada ste postali judo instruktor i počeli da se bavite uopšte judom, da li ste nekad razmišljali da napustite? Koliko su ti to teški početci bili? Pa, i bilo je toga. Kad sam kroz te krize, to je uvek tako u životu, kad kroz neke krize prođeš, onda se za to još jače vežeš. Kinezi imaju tu čuvenu poslovicu, sve što me ne ubije, ojačava me. Ja sam imao jedan problem kroz koji sam teško prošao, relativno kasno sam počeo, imao sam 20 godina. U tim godinama neki ljudi uzimaju zlatne olimpijske medalje, a ja sam tada počeo da učim džudo. Nisam se lako adaptirao i zbog tog neprekidnog držanja kimona i garda imao sam problem da mi se adaptiraju podlaktice. I jedno 6 meseci sam prolazio kroz skoro nepodnošljive bolove. Eto, ja ne znam da li se to nekom drugom dešavalo, ali kad sam kroz to prošao, više sa time, ne samo da nisam imao nikakav problem, nego se posle dešavalo da mi neki vrlo jaki ljudi dođu da mi se žale na moj gard. I kaže potpuno, i to vrlo poznati šampioni, pa kaže ti si nas potpuno uhapsio, ja ne znam otkud tebi tolika snaga. To je vjerojatno bila posledica toga. Eto, i kad sam tu ostao, dobro, uvek imaš gorkih poraza, pazite, to nije ova priča, negde je Mourinho se divio Đokoviću zbog toga što je sam na terenu, pa taj individualni sport, pa to je mnogo teže nego kad je čovek u ekipi, ali ovo naše je još teže nego to Đokoviće, zato što Đokovića deli mreža od protivnika, on ima reket, i naravno, vele majstor, mislim, ja obožavam ga više i više se sekiram zbog njegovih poraza nego mojih i više se radujem njegovim pobedama nego mojim. Ali kod nas je situacija još mnogo direktnija. Ovdje imate direktno čoveka i mnogo je direktniji poraz, mnogo je vidljiviji. To čak može čoveku da povredi ličnost, je neka vrsta poraza. Znači, trebalo je sve to u sebi skuvati i proći kroz to, ali opet se pojave Kinezi, sve što me ne ubije, ojačava me. Imamo jednu zajedničku osobinu, a to je da volimo Jesenjina. I koliko je uopšte književnost i umetnost uticalo na vas kao sport? To je jedno zanimljivo pitanje koje ne možete da postavite svakom sportisti sa kojim radite intervju. Pa ono što je bio minus u mojoj sportskoj karijeri, na neki način je bio i plus. To što sam kasno počeo. Znači, ja sam u džudo ušao, tako reći, kao formiran čovjek, sa već formiranim sklonostima i formiranim hobijima i navikama. Rano sam došao u susret sa knjigom i knjiga me je očarala. Tako da sam ja već negde oko moje mature sa 17 godina imao prosto progutane biblioteke, znači svi ti veliki ljudi
koji su pisali velika dela, nisu mi bili strani. Mislim da sam napravio grešku što sam se rano upoznao sa Dostojevskim, trebalo mi je dugo vremena da se na neki način iščupam iz te njegove snage. A Jesenjin mi je bio otkriće, meni je Jesenjina otkrio moj profesor u Beranskoj gimnaziji, Banjo Šaranović, i to je bilo nešto izuzetno. Jesenjin se ne čita, Jesenjin se boluje. Meni je posle sport, negde sam jednom ovde, baš u jednom govoru rekao, sport mi je pomogao da se odupre opojnoj tugi njegovih stihova, a za njega je najbolje rekao Maksim Gorki, kad je kazao da je bio harfa stvorena da izrazi beskrajnu tugu ruskih polja. Tako sam ga i ja doživljavao kao jednu veliku lepotu, čoveka koji pobuđuje emocije, tako da to sa Jesenjinom još nije završeno. Zanimljivo da vi niste bili samo instruktor ovde u parteru ili na Strunjači, već ste jedno vreme radili kao pravi nastavnik, profesor u jednoj školi. Pa u više škola, negde kao stalni, negde kao honorarni. Dobro, jedno lepo iskustvo. Meni se htelo da sa 17 godina budem nastavnik u jednoj školi tamo u mom zavičaju, u jednom mestu koje se zove Prekobrđe, znači Bogu iza nogu, ali divlje i prelepo, i tu sam proveo jednu godinu dana radeći sa decom i družići se sa meštanima, tako da mi je to jedna možda od najlepših godina. Ima kod Lalića jedna rečenica, kaže, kad bih mogao tu godinu da razlistam dan po dan, da je povratim, pa svaki taj dan, meni su tamo svi ti dani bili lepi. I voleo bih negde kad da me neki hipnotizer uzme, pa da mi kroz hipnozu sve te dane vrati jedan po jedan. A kasnije se dešavalo da u nekim srednjih tehničkih škola, već kao mašinac, oni raspišu, imali su potrebe da im se drže časovi kao zamena, i radio sam i to u nekim srednjih škola, i to sam radio s velikim zadovoljstvom i radio sam to s velikim uspehom. Da li se pripremate za neko takmičenje koje vas uskoro očekuje? Ovo ovde što ste danas videli je deo tih priprema, ali pre nego što bih o tome rekao, ja sam mora da se zahvalim i ovim mladim ljudima koji danas rade sa mnom i onima koji rade sa mnom svaki dan. Ipak je to jedna vrsta žrtve s njihove strane, jer ovo što sa mnom rade nije onaj rad koji se radi u klubovima. Oni su ovde u velikoj meri u mojoj funkciji i funkciji mojih priprema za takmičenja, i oni na to pristaju, i to pristaju koliko vidim sa radošću, što je čime me zaista zadužuju. To je, ja prema njima osjećam jednu zahvalnost, pa pravo da ti kažem, osjećam ih kao svoju decu. A inače, sada me čeka najvažnije takmičenje u ovoj godini, šampionat sveta u Meksiku. Moji mečevi bi trebali da budu 18. oktobra. Mesto se zove Cancun, poznato je kao mesto u kome je judo jak, i rekli su mi da je to neka njihova čuvena turistička destinacija i da je tamo bezbedno, jer izgleda ima delova Meksika gde to nije. Ako bude bilo stvorenih uslova, jer to nije ni jeftino, ali uvek se nađe neko ko mi pomogne, ja ću 18. oktobra se boriti za titulu prvaka sveta. Evo još jedno pitanje vezano za judo. Biće kratko, gde je srpski judo danas? Situacija u srpskom judu danas je skoro fantastična. Desilo se u nekoliko zadnjih godina, se desila prava eksplozija, kako u rezultatu, tako i u organizaciji. I ja koji sam nekada bio rukovodilac te organizacije, ne mogu da sakrijem divljenje i zahvalnost prema ljudima koji je sada vode. Pritom, mislim na ceo taj tim, predvođen sa dvojicom sjajnih sportskih radnika, predsjednikom Todorovom i direktorom Atanasovom, to sada prezadovoljan sam, eto, to mogu da kažem. Toplo mi je oko srca kad vidim kako to sve dobro ide.
i koliko je veliko interesovanje mladih i koliko ima kvalitetnih takmičara i koliko je kvalitetan nivo džudova koji se radi kod nas, sve je to u stvari neka vrsta potvrde da se nismo i mi u prethodnim generacijama uzalud trudili. Gospodine Rašiću, hvala vam što ste izdvojili vreme za nas. Evo, možemo da završimo nekim Jesenjinovim stihovima ovu emisiju? Mislim da će to biti najoriginalnija završena emisija do sada. Pa da te teško se ja volim onaj njegov stih s kime da podelim ovu tužnu radost što sam još te živ. Ali mu je ta Ana Snjegina, to je faktički roman u stihovima kad on kaže: selo je naše Radovo, kuća otprilike 200, svakom komu se pogledom Radovo, prijatna su naša mesta. Hvala vam. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i čujemo se uskoro sa nekom novom sportskom pričom. Sve najbolje.